Dugo sam se dvoumila da li da vam pišem, a verujte mi stvarno nisam mogla više. Ovde otišlo je sve u lepu ili dve, pa me zanima da li nešto će da se preduzme. Da vidimo šta smo imali. Narodna pevačica na naslovnoj strani politike, ona s mladežom već ima status modne ikone, kafana na TV upeva. Ti si mi u krvi, mama hajde ovdje zgore sad ih smrvi. Ja sam rođena u nekoj drugoj zemlji gde je vladao jedan drugi sistem vrednosti, a sad su oni u prednosti. I šta da radim sada ja, sam da bude očajna. Ovdje uvek veselo je, samo tako veselo je. Svetu, a ovdje plaćamo im da nas uparaju. Nacije 90% sluša G-produkciju, e nacionale, proglašavam te krivom za mozgosukciju. Mi to zaslužili nismo. Ovdje u